šta je, kako je to bilo za vašu babu kad je umro na frontu? Kako je umro? On poginuo? Ko, moj... Babu. Moj baba? Da. Pa, moj baba je šao u rat. Uh-huh. Ja tamo na Čuprivu, jaš, tamo. Poslednji dan, kad je krenuo, da je znao da nije šao, su pustili bombe i su i potukli u Jašno, tu nekakva Čupriva tamo ima. Sam dovoljala malo za njega, ali malo, malo mm-hmm. se davalo, niste davalo, ne znam šta. E, pologle smo, rastili smo, šle smo si stekle lebac, mama je umrla od 60 godine. I tako, sestra mi umrla mlada i opet od 62 godine. I zet, i ostala ta vjerja, nam ostala nama sad ta kuća. E, kuća je bila već stara, no, nije bila stara, stara, nego moj ovaj sin kad je došao doma, nisam tela ja tako veliku kuću da praviš, nema deca, nema. Nego on voli kad sam se kinio, sam sedao 28 godine, pa je bio zatvoren, pa je bilo teškoće da ne da Bog nikomu što sam ja privela. Došla milicija ko meni tu, neću izabrajit. Da gledao, nema šta da gledao, nije došao doma, nije dono doma. 6 godine nisam učula glas. Nije to bilo lako za nju mamu. Tako, šta da radimo? To je bio život onako na vreme. Moj deda i moj dan kazan je bio malo čovek, po dobar i ono ga uzelo vi svata i ga mrzili svi ga, tako. E, on je živ, je živo, lep život je prošao 70 godine kad je umro. Mm-hmm. I ne zdržu red. Tako, ako nemamo oca, nemamo babu, sada smo radili. No se patila mama kako je mogla s mama i uživili tako. Šta da radimo? Taki je bio život onaki. I sad gle smo se izračali ovo odvali ime, izađemo na sokak. Pa pre je bilo tu 10 žene, sad okolo, kao na trapezu, puno žene, tu se jelo, tu se pilo, ko ja šta imala, pa ma, ne znam šta. Al badava, sad nema niko. Sad gle, izađemo na sokak. Svašta tu, ove rame, gle, ostalo. Onamo prištalo, nime im je tao sin i rekao da će da svrši do tu kuću, on će da izreperira ovu moju. E, glavu, on je umro sad, od kad je on umro, ovaj drugi. Ovaj voli da manem, da idem dole, pa ja neću da manem u kuću. Ja sam živjela od koliko sam došla u 20 godine sam im, ne, 16 godine sam mala kad sam sudala, zašto on je bio kolektiv. I onak moji sve i napadali, dole i napadali, ali idem za siraka da nemam ništa, da ne vidi ovi golektori više. I pola gle vremena, i onak kad je bilo, kad se promenilo vreme u tu godinu, 59. sam iskidala nogu. Sam pala iz kola i sam iskidala nogu. Sa svim mi se iskidila noga. Ja nisam znala šta da radimo. Došao ovaj komšija i moj čovjek i me odneli u špitalnu. Hvala Bogu, tkogu doktora sam imala, 2 mjeseca sam sedela. Nego mi na mjestu nogu sam nosila vreću na leđa i nije me bolela. Nego sad me bole. Sad. Ne mi teče ništa, ne me ništa, samo me bole kad je ovako gle vrijeme, kad je... I onako vodajte, da ne radim ništa, da sedem, da sedem. Pa sedem ja koliko sedem, ono mogu sve da sedem. Bila je, ali malo ovaka stara. Ono više izađe ovo tu, pa dođe i on tu. I... A šta da radimo? Mora da se patimo. Taki je živo danas kje ovo u Rumaniji, oko nas. On, oće, ovo nije bio bot ovaki, dok nije on došao. Je bilo blato, je bilo teško, je bilo propast. I onako on kad je došao, a je on, znaš kako je čovjek, on je pravio da radi da vi to tu, a mi to nismo znali. A ja sam rekla njega da ne pravi taj put,
Tumani, tako, mi smo stari, gledaj, ima smo stali 3-4, kako, ko sad ćemo umreti, jo voću sta pustoš, nek su tu civati. I on je šeo me kazao, ovajko živo bili, šta si rekla da ne pravi put? Rekao, pa da ne pravi put, da se kini, mi smo 2-3. E, on je pravio za 16, će se pravi to. I onda ko vocu navalile, ja, 10-12 mašine velike su prodile dan za dan, kroz ovaj sokak. A mi smo tu često, a ovaj komšiju, gledaj, još je me taj pesa tu, ovako je trepila zemlja. Svima, gledaj, meni pa ćeoša kuće, i ovoj komšije, i onoj komšije, je pa u maltrsa kuće, je palo sve dole što se kreće na zemlja. E, polok, ovaj komšija, imao tamo neki drugovi, ti su dole oni traktori veliki, veliki. Ono, išli tamo, oni u firmu, rade. Išao s tima traktorima jedan mjesec. I kad išao tamo, i opet zemlja to koje činila pod kroz naš soka, se trezla zemlja. I ono ja sam rekao, više da ne radiš to, da završiš s tima traktorima, ako hoćeš da se vožaš njima, idi unut naokolo i idi pod grdine i su te rekao, da je unutra tamo uvuvljira, šta ćeš, pravi, jel? A nije, oni su drugo radili, tamo polak smo čuli šta je bilo tamo. Nogo, nama ni na to briga, nakradi do što će do. Liko te ne dođe niko, mani, nije mora, ja bilim, gledam, da sam čista, da sam ovom, i mani, mamo, zašto ti si stara sad i ko je pametan i razume, veli, neće te kritikovati, pa neće, no, gleda, ko sad će bi krstovdan, pa treba da se radi, no, mora dođe, ne dođe popi dva čoveka, no, ko dođe, mora da malo si uredna, mora baš da si tako, makar kako. Ja sam bila džingašna kad sam bila mlada, gle, sam se metala zubi, zlatni, sam radila jednu godinu štalog. Aha. Sam bila grždar i on je radio, moj čovjek je radio Timišvar. I on kad dođe iz Timišvara, dođe tamo me pomogne. No, ženska, 10-11 krave da mu uzeš i to nije bilo lako. Nego ja sam to volela, a nismo imali otkude. I onak, on veli, znaš šta, idi grždar, ja ću te pomoći. Onak, znam, smo još kupili mobil tamo u sobu veliku i rez sam se metala ja zubi. A sam umetala i ovomu zubi, ovomu sinu. Ovaj drugi je umro i nije teo da mete protezu. A ovaj je moj zlatni, sam umetala ja dok je bio malo, no. Rako, deću se ženit će način u žensku. E, nije, on kad ju fatio je bacio, ne voli ni lanac, on ne nosi kao vi, ja volim ti lance, i to nam je mogu. A nego on ne, nije voleo, nije, nego je, tako je živio i životario, pa ola gle su vatio za tu kuću i sad, kako je baram onda živi, glej, divojka ti dva deteta, šta će Gospod dat, to će biti. Ne možemo da radimo ništa. Božja je volja, ja se Bogu molim kad go legnem. I plačem, i plačem, ali badava, nema suzama, ništa ne mogu. Idem, bila i juč sam bila na grobljima, onda u mašinama. I samo, šta je dara kuvati zemlja, nema. Šta da radimo? Mora tako da se patimo kako može. Ja sam imala 6 miliona, pa sam radila 32 godine, pa to je bilo muke. Gledaj, ovaj tavan, gledaj, sad mi skidano još gore. Sam imala, svake godine smo davali po 5 metara duvana suvoga. Pa to je bila muka velika za nas, nego sam bila nada, gledaj, kao vi tako po dobra, pa sam mogla da se penjem na lojtu, sam mogla da metam na leđa, sam mogla da radim šta sam tela. E, a sad, gle, nismo vredni, sad ova omladina neće da radi tako. Gledim ja, svi gledi da tako, lako, da je pa na muž, lako, nema, ako ne radiš, nema, otkud? Gledam jednog majstora da mi radi malo, da me odredi, ne, nađiš ovod, ne, sad da vidim taj majstor šta radi dole, ću ga moliti.
Da dođe voću dam, a koliko sam da mi okreće ovaj trnjak, ovo drugo, sobe tamo ko ću mreće, budne i dole, će bit šta će bit, šta da radimo. I eto tako naš život je bio težaki, a ovi sad šta su, na kradi duštoći, omladina, ne voli da radi, neće niko da radi, a hoće da dobro da živi, da nema otkud da se živi ako ne se radi. A jesi sadila kudelju? Kudelju? Da. Nismo sadili kudelje, to nismo sajeli, nismo. Nismo radili kudelju, mi u vodu brali. Bonat ko nas nije kudelje, ko nas duvan je bio. Aha, a kako je to bilo? Kad je duvan bio? To je u kolektiv bilo? U kolektiv je bilo. U kolektiv je bilo, mislim ja i preče. Partikulari koji su bili u rat, nisu tele di do rat, su sajeli nekoliko godine duvana. A mi smo ušli u kolektiv da radimo i ono tamo kolektiv nam davo, da smo davali duvana, smo radili, ono nam davo sve nama ovema po što su vredne, po išu bile neke, nisu ga ni sadele ko treba, ni niko ko treba, nije, mi koje smo se brinile, smo izvadile onak lep novac, sam vadila onak, gle, sam pravila kuću i sam brinila deca i smo dobaljale lep novac iz kolektiva, nego je trebalo mnogo da radimo za to, što da smo radili drugo, nismo mogli drugo ništa. A kako se to radi od uvana? To se očupa list pa se... Pa se teško radi on. Ko imao familiju veliku je bilo, ko je bilo. Ja nije, ja ga donesem od kuće, treba go berem. Mm-hmm. I ono ga donesem doma i ono na to ga nižem, sečem vrpce, koliko metara. E, pa da sam mala doma da ga mećem, to je bilo mnogo. Mm-hmm. Trebalo da ga mećem on tavan. Mm-hmm. I... Mogu meća nizale na vrpcu i smo ga dodele da se suši, kad su sušio, smo ga skinuli sa vrpca i onak smo mećali sve tako smo pravili. I to se tako se nateglo, ovako je bio velik. Mm-hmm. Velik bio, on je bio. E, tako smo pravili ovako kova trpeza. I nogo do drugo, i na drvo s dolo, i na uzgori, tako smo ga davali. Mm-hmm. Da odili ti su nas, su nam davali predstav što videli smo žene koje njima to treba i nije svaka žena druga, malo je pokisno i struno je, ve. Nije, kad sam ga darevno nizala, da dobim ništa, šta sam ga radila. Mm-hmm. I bila vodina, Stevina, punica, ta je radila sirotu do godine i umrla. I tako zaš, s njom smo mi tu, ona je bila šef nastavna, hajde sad idemo da gremo, sad idemo da nižemo, sad. No sad ovako smo divanile koje šta i je prošlo vreme, friško, šta da radimo.